Pruga me danas vodi do Sipaonice, mesto blizu Smedereva. I tamo nas čeka prvi kandidat. Zato idemo što pre da ga upoznamo. Ja sam Miloš Perić iz sela Sipaonice, kod Smedereva. Koliko imaš godina? 30 godina, u oktobru trebam da punim 31. Posao, fabrika kablova. Igram futbol, tako. Nemam decu, nisam se ženio. Ne znam, imao sam zadnju curu. Ona htela da se uda za mene. Ja nisam, bila starija od mene. 6 godina. I to sam kao gledao. I to je to, možda. Ona bacila prokletstvo na mene. Nisam ljubomoran. Dobar sam, znači, svakom hoću da pomognem koji se nađe u nevolji. Pa ne znam, zamišljam je da bude moja visina, da ne bude mršava mnogo. Pa, jer mi dosta više s tetke kad dođu, svi me kao napadaju, nemaš devojku, imaš toliko godina, još kao trebaš da imaš decu. Ja sam Ivana Pavlović, dolazim iz Loznice. Imam 22 godine. Studiram, radim u ugostiteljstvu. Poslovno vreme volim da se bavim plivanjem, trčanjem. Nikad nisam bila u braku, dece nema. Pa ja nemam neki određeni tip. Uglavnom su to bili crni, a obično naletim na plave sa plavim očima. Dobru zabavu i ne znam, da se uklopimo nekako. Komunikaciju pre svega. Stigla sam u Sipaonicu i pošto nisam našla mladoženju, ja sam za početak našla komšinice. Da. Dobar dan. Dobar dan. Ste dobro? Dobar dan, dobro smo. Uživate na suncu. Pitanje, da. Uživamo lepo vreme. Mene zanima kakav je Miloš kao komšija, kao čovek. Da li je dobar mladoženja? Ja mogu da vam kažem sve najbolje. Nije što mi komšija, njemu otac umro. On se trudi i radi i u Smedrevo i ovde održava imanje, sve to. I stvarno nemam reći nešto mi komšija, nego stvarno. Kažem vam što jeste, mnogo je finim dečko. Znači, bolje se nije u Osiponici rodio? Da. Ne, ne. Sve najbolje, nije što mi komšija, pa da kažem nešto, ono što jeste stvarno. Jel vam pomaže, jel vodi računa o komšijama? Pomaže. Pomaže, ima dobru dušu. I dobar je. I nemam reći, stvarno. Mene zanima s kim on živi. On živi i sa babu i sa majkom. I kakve su mama i baka? Hoće prihvatiti snajku? Mnogo su dobri i njegova mati. Predobri su, nemam reći stvar. Predobri su. Kao ćerku će prihvatiti, toliko su dobri. Hoće jedva čeka njegova majka, da jedva čeka. E, nema bolje komunikacije nego kad svekrova jedva čeka. Da, jedva čeka, stvarno je, nemam reći, sve najbolje, pohvala. Dobro, vama hvala što ste izdvojili par minuta za mene da mi ispričate sve ovo, ali ja sad Miloša moram da nađem. Da, i hvala i vama puno što ste nas imali da pričamo, da vi kažem ono pravu istinu. Ja sam starija žena, neću da pričam nešto što nije, nego ja iskreno iz duše pričam. Hvala vam puno, divne ste. I da se potrudite da nam oženite Miloša. Potrudit ćemo se. Prijatno. Miloše! Miloše, gde si? Evo sam. O, tu si. Ispred čije sam ja ovo kuće stala da se deram? Pa ispred moje. Odlično, znači potrfila sam i kuću. Miloš. Milica, drago mi je. Kako si? Pa dobro, nije loše. Ma šta imam? Ma imam, malo više možda. A što? Ma ne znam, mene... Nemam pojma. Jesi spreman za danas? Jesam. Šta si pripremio za mladu? Pa pripremio sam da se prošetamo do centra, da vidim, mi smo od sela Bostana. Sad ne znam baš kada se održava Bostanijada. To je festival Lubenica i Dinja. I sad, u toku ove nedelje, znači svaki dan pun je centar. Pa imamo kafanu što se snimala Crna svadba. Odlično. Da. Odlično. Znači pričat ćeš na malo i o tom. Da.
Ništa, onda hoćemo da uđemo zajedno, da ja upoznam mamu i baku, pošto sam čula da živiš sa njima. Može. Pa da idem po mladu. Može. Ajde onda ti prvi. Dobar dan. Dobar dan. Milica, drago mi je. Koca. Dobro došao. Je li to mama? Da, to je mama. Kako ste? Evo, lepo da kažem. Jeste spremni da upoznate Snajku buduću, ako Bog da? Jesam i molila bi Boga samo da se oženi već jednom. Što tako kažete? Ma, zato što ide noću ne znam gde i samo razmišljam za njega. Znači lutaš? Šeta čovek. Skidam, moram da skidam. I onda bolje mi je kad se oženi, da bude sa ženom tu, a ne da ga nema po ceo noć i da ja razmišljam gde je, kako je i ono. Hoćeš tako skitati ako se oženiš? Ne. Da li će te mlada prihvatiti pošto skitaš, a? Ne verujem da ću. Onda ćemo tu tajnu da sakrijem. Ali ti ne smeš da skitaš? Pa, dobro, sam malo sa društvom izlazim i... Ne. Ja znam da majke najviše vole svoje sinove, ali mene zanima kakav je Miloš zapravo. Kako? Kakav je Miloš zapravo? Da sam dobar. Pusti mamu sad da priča. Ja ću da kažem, jeste dobar i poslušan je. I kako je osoba bez oca i na posao ide i na njive, imamo i njive i sve živo radi. Mislim, ne mogu da kažem nešto, jeste moj sin i ja ga volim najviše na svetu, ali je poslušan. Dobro. I vredan je. To je najbitnije. Idem po mladu. Može. Vidimo se uskoro. Stigli smo u osipaonicu. Tu te čeka prvi kandidat. Iđa mi se ovo mesto. Da? Da. A čula sam od Miloša, tako se zove kandidat, eto, otkrila sam te kako se zove, da je u ovom mestu snimana Crna svadba. Crna svadba. Tako da ćeš čuti par legendi. Sigurna sam da će ti biti zanimljivo. Ali sve ostalo, ne želim ja da ti otkrivam, nego ćeš da otkriješ sama. I sada ćeš da prođeš ovako pravo. I druga kuća s desne strane, on te čeka u dvorište. Sama. Sama, bez mene. Sama, sad sam se uplašila. Ćao. Ćao. Sam Ivana. Miloš. Drago mi je. Šta ima Miloš? Pa nema ništa. Kako nema ništa? Kako je u Smederevu ovdje kod vas? Lepo. Meni fino izgleda. Inače, čime se baviš? Bavim se, radim u fabrici kablova u Smederevu. Godinu i po dana. Još nešto dodatno ili samo to? Pa radim i poljoprivredu. Poljoprivredu? Šta ima neki posao za mene? Pa ima, ako hoćeš da radiš sa mnom. Malo da odmorim od grada, pa sam zato pitala da li ima nešto za mene. Pa ako hoćeš da radiš sa mnom, može. Šta bi ponudio? Pa ne znam. Ja imaš neke voci da se beru? Šta je ono, kako već? A sad ima... To je sve završeno, jel? Da, to je završeno. Koliko sam upućena, moja majka brala malinu, sad je završila. Višnje, maline, jagode, to je već kraj. Imaš i bicikle, vidim. A imam sve živo. Sve ono, to je ponika, ali nije. Pre je bila na ponika. Da. To mi od moja majka vozi. A ja vozim onu sivu, ono, ne. Ono tamo, jel? Inače, moji su rodom iz Krupnja, ako znaš dete. Čuo sam za Krupnja. Isto sad, dete sa sela. Znam sve te običaje i kako idete. Jesi imao devojke? Pa imao sam devojke i sve, ali zadnju devojku sam imao pre 5 godina, kaže, 5 godina. To je znači da ozbiljno je bilo? To je bilo ozbiljno i... Ali ona dosta bila starija od mene, 6 godina. Znači im sad tragaš? Pa sad tragam da tu bude približno mojim godinama. Koji si ti godiš, izvim? 91. 91. Taman. Ja tražim starije. Ali ništa da nađem što mi odgovara. A koje si ti godište? 2000. 2000? Ja sam jako mlada. Ja bih rekao tu da si 96. 107.
dobar si ti, ja devojkam, rekla sam 2002. Kao, pošto ima 2003. kao ti si moja godišta. Ne znam po čemu sam, ali nema veze. Ja sam imao do 99. To je to, nisam još imao 2000. Sve postoji prvi put. Pa da. Kako si ja dopuna kao osoba? 10 godina nije neka razlika. 10 godina? Da. Pa to je 9, ajde. Da, 9, ali može... A dobro, tu je to. To je. Nekako, kako si ja dopadam kao osoba? Pa lepa si, slatko. Karakter je bitan, lepota je prolazna. Izvini, jel hoćeš da popiješ nešto? Čaša vode. Čaša, sok... Voda, voda. Samo voda po ovoj kućini. Desi. Hello, desi. Udari se, majko me. Virim. Slušam, prvi utisak. Pa moram malo da ga opustimo, ali sladak je i ima neku priču. To je bitno, što ja volim da pričam. A za što ćemo vidjeti da me presunira duša. Pa potrudi se da ga opustiš. Pa potrudi se da ga opustiš. Trudim se, ali vidjet ćemo. Pustit ćemo ga. Dobro, još? Sem što je sladak? Pa ne znam, možda mislim da je dobar za druženje i da je dobar čovjek, pre svega. Dobro. A kako ti se sviđa okolina u kojoj se trenutno nalaziš? Super. Ja sam odrasla u okolini tako da mogu da se prilagodim. Sad sam to htjela da te pitam, znači ne bi ti bio problem? Ne. Dobro. Bežim dok ga nema, nisam bila da me pita. Neću da ti smetam, Bože sačuvaj. Ali vraćam se brzo. Važno. A ti budi dobro. Čekam. Ajde. Ajde. Malo si duže zadržao. Evo, voda. Tebi sok. Jel baš hladno? Jeste. Onako. Hvala ti. Kako u kući, ali prijatnije? Da, prijatnije. Ovdje dole, ono, tu je uvek hladno. Ali je tebus 30, tu hladu. Zimi je toplo, a... Da, izolacija. Nego meni se pije kafa, ću zajedno da skuvam. Može. Jel nešto što radiš ovdje? Pa ništa. Sad trebam da skuvam kafu. Dobro. Još? Pa čekam devojke da uđe u kuću. Dobro. Da i da pol pričam po još nešto. Pre nego što ona uđe u kuću i krenuš u akciju svoju koju si mi rekao, kaži mi kakav je prvi utisak? Dobar. Ti se sviđa? Sviđa mi se. A to što nije crna nego crvena kao što sam ti rekla? Ne vezi. Samo plave ne volim. Dobro, plave, ajde. Da. Ali evo ona je crvena. Vatrena. Da. Nije jednom nisam imao devojku sa crvenu kosu, ali ako Bog da, može i ona da bude prva. Kako ti se sviđa njen karakter, njeni stavovi? Pa dobro, super je ovako. Jel biste mogli da se uklopite? Mogli bi, ne znam. Možem. Ajde onda, ja bežim. Da ona ne zna da sam bila, a ti požuri malo s tim pićem, nam je dugo da je ostaviš da bude sam. Ne. Ajde, vidimo se. Ajde. Da iskuvaj jaku da bude što pa jača. Da, pa ja isto volim tako. Koliko stajaš kašika? Jako. 3 kašike. Pa da. Kašiće i po. Sad ćemo da vidimo da li je dobro. Da me podigne. Ali ja sam profi za kafu, to... Sad ćemo da vidimo. Nemoj odmah da se hvališ. Nego znaš da kuvaš? Ja znam. Šta znam? Ja kuvam od 5. godine. 5. godine? Da. Ti si pravi čovjek za mene. Ja samo znam nešto malo da se kuvam. A za povrćem, na primjer. Zataraš znam dobro da spremim. To što sam pravila, sad ostalo nema. Češ me ti naučiti. Jel ima iz Pariza? Pa, sestra i zet mi u Parizu. I tetka. Vidim da ima tamo. Ivana, sad ćete idemo za stolom. Gotovo je kafe, stajmo. Gotovo. Inače, zanimaju me tvoji hobi. Dobila sam samo površne informacije. No. Moj život je jako zanimljiv, tako da ono, mogu da podijelim neka iskustva sa tobom. Pa me zanima
na primer muzika, putovanja, ne znam, šta još voliš da radiš? Putovanja, jednom sam pre 3 godine bio u Evropi, u Italiji, kod drugara u Ćenci. I to je to moje sa Evropom, ja ne mislim više. Si bio kad na moru? Jesam. Gde? U Budvi, u Sutomoru, do Crne Gore. Gde da idemo u Grčku? U Grčku, to mi želje da odem. Gde da idemo? U Grčku i da odem. Ajde da probam kafu. Dobra je. Možete malo jače. Jaka, da. Profi. Dobra je kafa. Možeš da se ženiš. Pa mogu. Možeš da se naprava mlada za tebe. Smatram da jesam. Baš. Ne znam, moraš ti da proceniš. Pa ne znam. Šta ne znam? Će da... Moraš da znaš vidimo, da. Kod me ti sve na keca. Još nećeš. Tako, znači idem... Ja sam tebe kako se meni sviđaš, a sad to je na tebi moj, da li... Moj izgled kao... Da, tvoj izgled. Uvijek na pitanje. Šta si spreman da pružiš jednoj ženi? Sve. Mislim, pa. Možeš da gaš neke karaktere, mislim, znaš to tu. Da izvojiš i cijela te priče. Pa mogu sve da mi pružim. Pa šta je to sve? Možemo da budiš konkretni. Pa ljubav, na prvo mesto. To zanemari nešto pre toga. Zato što to je potrebno vreme, da. Nisi tek upoznajem. Šta još? Ne znam. Putovanja. Pa da, putovanja. Sad ti ja rekla, ja ti već rekla šta voli. Tako da, to. Pa je, dok sam na odmoru, možemo da idemo. Ne. A priroda i to? Pa, planine. Reten. Ivana, hoćemo da ti pokažem dvorište, kako, šta imam. Hoćemo, šta ima. Ajde. Šta ima. Svašta nešto. Ne si foliju. Evo vamo, levo idemo. Smo izašli malo napolje. Vruće, jedno ovde. A ima 35. Dobre, traktora su. Tu ću vam da ti pokažem kokoške što imam. Koke! Gde su kokoške? Sad su malo pre bile tu. Ema, ja ne vidim ništa ovde. Kokoške. Pilići! Dođi, koko! Dođi, koko. Daži tamo. A neću, on njih to ne zanima. Sad nemamo sreće sa pilićem, ajde da provozneš malo traktor, da... Ajde. Sad je pačilo. To, da, pačilo. A pusti pačilo polako. E, to. A, desno ti kočnice. Samo pravo. Vozi, Miško! Vozi, Miško! Vozi ga. Dobre. Može još. Daj gaz! Gde gaz? Da, kočnica, hvačilo, Tetuš! To je to. Nisam ja zovu. A nisi ti zovu, moraš da dođeš na obuku. Sad ću da vidimo biciklu kako će da voziš. Imam 2 bajsa, možemo da odemo do centra. Tamo da se provozimo. Moram da prođem prvo tvoju obuku ili šta? Pa da. Za traktor? Pa da. Ajde. Mora nekoliko dana da ostaneš. Ajde, vozi Miško. Izađi. Daj ruku. Čekaj. Opa. Ajde, daj ruku. Evo tebi ovaj bas. Za mene veliki. Pa, a ja sam navikao na ovaj. Mi je lagano. Ajde. Čekam te.
bolje ide bicikla. Možemo da krenemo. Možemo. Polako. Dobar je bas. Dobro si ga opremio. Ajde. Idemo mi sad malo da se provedemo. Pa da. Ajde, idemo uživa. Sad ćete vidiš kako lepo kod mene u centar. Ti reci mene, ja tebi sviđa. Pa sviđaš mi se. Ali nisi nikad imao crveno oko, surprizne. Na? Crveno oko si nikad nisi imao. Nisam. E, mi smo imao sam i smeđe i crne i... Ali bravo noći mi poskidaju. Ali... To je to. Znači, romantiku voliš? Da. A voliš romantičan sveće. Dečko. Sveće. Da. I onda ću vas sledi. Sam se. Šta ti gleda ti kažem? Jesi izvodio ovako neka devojka na večeru? Šta planiraš sa mnom? Jesi planirao nešto večera? Pa ja, ne znam, kad bi ono, kad bi ustala, vodio bi te do grada, išli bi u restoran neki, ono, neku večer. Večerica, večera, ono, sveća, znaš. Večera, sveća, romantika. To je tako to. Tako vozim biciklu, a? E, mogu super, da, mogu da ti kažem da bolje biciklu voziš nego traktor. Mogu da se uda. Pa vidiš se da si vozila biciklu, da. Kako ti ja što sam skuvala, ali skuvala ćeš, nemaj se skirati. Da. Jesi gledala Crnu svadbu možda? Crnu svadbu? Da. Ne. Šta je to? To je jedna horor serija. Jo. Ćao, Salem! Odloženja, gdje smo? Odloženja! To mi komšija. Komšija te pozdrav. Da, da. Evo, sada si našao najlepšu ženu na svijetu. Moja ulica me, svi me volu, znači... Svi te vole. Da. Treba da te vole. Šta sam da ti kažem ovo? Neki bazen ovdje, brate. Imamo brčkati se malo. Pa to nemamo, to nemamo. Ali da će Bog da imamo. Sada ti pokažem ovaj. Pre dve godine je snimljena serija Horor priča. Horor priča, najbolja serija sad što mi imamo u Srbiji, Crna svadba. Crna je li crvena? Crna. Crvena? Crna svadba, tu je glumeo Slavko Štimac, Nikola Kojo. Snimala se desetak dana, ali ja sam tad bio na bolovanju pa nisam smela da učestvujem. U rezolaciji serije. Super. Kako ti se sviđa? To je ta građevina. Sada što sam ti ispričao o zemljenosti u selu, sad ću da te vodim na ergeli u Ljubičevo. Ajmo, baš me zanima da vidim kako izgleda. Ajmo. Gde si me od ove? Ovo je ergela, Ljubičevo. Ljubičevo? Da. Sviđa mi se ovde, ovde prošetala celom ovom stazom do dole, skroz. Knjaz Miloš je napravio za svoje potrebe ovu ergelu, za svoju vojsku. Koniću? Dođi. Alo bre, nek kulire. Ne razumijem on. Dođi!
Evo, ovo je bliže ogredi. Ovo izgleda opasno. Ne, ne. Dođi! Ne, da je on opasno. Probaj dozgo. Ima struje ako... Gde ima struje? Samo... E, taj, ti jo, prsti. Prsti, jo. Tuva ti oprstite. Za malo. Gde si ti drugi? Da me pojede. Jo, evo nam Milica ide. Ivanu, baš donosi nam radost, donosi nam radost. Ivanu, baš briga što ja idem. Nije tačno. Ja sam te poželao. Jesi? Jesi. Koliko sam ti nedostajala? Jesi, mnogo sam mi nedostajala. Plavog kosa. Boga mi, brine me to. Plavog. Mnogo je lepa ova ergela, ja sam šetala dok ste vi pričali. Šta ste vi radili sam što ste pričali? Konji pobegli od vas. Da. Se ispričali, hranili smo. Uplašili si možda mene. Dobro delo smo učinili. Nakranili smo malo. Nije pobeg. Jedan je bio vas zvao. Što? Nije teo da se druži s nama. Šta ste mu uradili? Ništa je. Kada je vidio moj ozbiljnu facu pobega. Strašno. Zaista nemam komentar. Da si došla, vam bi prišao. Eto. Evo se to malo. Verovatno. Šta ste još radili danas? Kako ste se proveli bez mene? Super, baš mi je bilo divno. I meni. Sve izvozali sam. Super. Vozali ste se bajsima? Pa... No. Dobro. Kratko sam došla. Pa nisam, ali sam videla sve i sve sam čula koji uvek. Kratko sam došla. Došla sam da našem mladoženji uručim slatki paket našeg sponzora Medele. Hvala. Da vam dam još minut, dva da se pozdravite. Ja odoh da vidim šta rade konjići, pošto vidim da neki tamo šetaju. Vi kad završite, ja te čekam. Moram je voditi kod drugog kandidata, tako je kako je. Ma dobro što... Ali je meni začarala si ga sada. I meni što isto tu buđu. Pa valjda nisam. Čućemo tvoju odluku. A ti bi da ostaneš? Ostala bi. Ostala bi? A. Ali moram te voditi kod drugog pa se ti vrati. Baš mora. Pa moram. A vratit ćeš se? Voću. Eto, i to smo se dogovorili. Eto, i odluku, već znaš. Je. Ja vam stvarno onda ne treba mi višak sam. Ajde, vidimo se. Nego, bila sam super. I meni isto tu buđu. Također, očekujem te, očekujem Ćao. Te. Ćao, vidimo Ćao. Se. Dobro smo se proveli, mogu da kažem. I nadam se da će mlada da se vrati kod mene. Pa ništa, prvo smo kuvali kafu, posle da sam mi pokazao dvorište, šta imam, kucu, kokoške, pa onda traktorom sam je pokako se vozi, pa biciklama, malo do centra Osiponice i sad ovde, Argeli i to je. Mislim da je zadovoljna sve što sam pokazao. Pa sviđa mi se, no, super sam se proveo, kao, pa svidjela mi se i mislim da je dobra osoba. Pa imam da poručim, ako slučajno ne stupim u kontakt sa Ivanom, da mi se javu sledeće devojke. 063-77-255-08 063-77-255-08 Pa, nadam se da smo se fino, mislim da je bilo fino druženje. On je malo bio stisnut na početku, ali nadam se da sam ga opustila. Sad njegovi utiski, sabraćamo njegove utiske, mada smatram da je sve bilo okej s moje strane. Pa prošetali smo po njegovom imanju, vidjela sam šta ima od imovine. Posjetila sam neka mesta kod njega. Bili smo na Ergeli, tu sam vidjela konje. Prošetao me po njegovom imanju. Vozili smo traktor, jurili smo piliće, vozili smo bicikle, pokazala mi gde se snimala čuvena serija Crvena svadba. Posle smo došli na Ergelu, tu smo hranili konjiće. Ja sam rekla da ću se vratiti, ali moram da saberem utiske i moram da poznam drugog kandidata. Na pruzi sam počela
a pruga će me odvesti i put drugog kandidata. Ivana je rekla da će se kod Miloša vratiti, ali mora prosto da ispuni proceduru i da upozna i drugog. Pa ćemo videti hoće se vraćati ili će ipak ostati. Pratimo prugu pa da vidimo gde će da nas odvede. Odlučila sam da definitivno ovu emisiju pratim prugu, jer sam sigurna da će me pruga odvesti do Ivanine srodne duše. Zato hajmo da upoznamo drugog kandidata i da vidimo gde nas pruga to danas vodi. Uživajte! Ja se zovem Đorđe Đurić Puljezević, rodom iz Zavlake, živim ovde u Valjevu. Radim u jednoj privatnoj firmi kao magacionir. Imam još jedan posao pored tog, u jednom kafiću. 94. sam godište, nisam bio u braku, nemam decu. Pa nisam bio u vezi nikakoj. Ja svoje mane i vrline i ne znam. Pa dobar. Volim da pomognem i. Pa da bude dobra. Lepa, mršava. Pa da pronađem svoju srodnu dušu. Pruga me dovela u Valjevo na peti sprat kod našeg mladoženja. Dobar dan. Dobar dan. Jel to mladoženja? Mladoženja. Milica, drago mi. Đorđe, izvolite. Hvala. Izvoli. Hvala. Izvoli, sjedi. Hvala. Kako si, Đorđe? Dobro. Pa gde je osmeh? Šta si se tako namrštio? Nisam se namrštio, ja sam takav uvek. Uvek si namrštan? Da. A zbog čega? Pa da. Pa nije, razloga je tako. Pa kaži mi malo, pričaj mi malo. Radim u jednoj privatnoj firmi. Tu sam magacionir. Jel ti naporno? Pa nije. Tu radim od ujutru 5 do 9 sati i posle od 9 idem u grad, pa dolazim u 2 sata i dok ne završim. Znači imaš dva posla? Dva posla. A šta radiš u slobodno vreme? Slobodno vreme radim u drugom poslu, na drugom poslu vamo u kafiću. Dobro. Tu sam konobar. Koji posao više voliš? Volim jedan i drugi. A kaži mi, ako nemaš slobodnog vremena, šta će ti onda žena? Ima. Uvek se nađe slobodno. Pa šta radiš u slobodno vreme bez žene? Ja te to pitam. A u slobodno vreme prošetam po gradu. Šetam po gradu. Malo izađem u kafić. Tako. Dobro. A kaži mi, šta si ti pripremio za mladu danas? Pripremio sam da idemo do kafića, tamo gde ja radim. Dobro. Pa da odemo Kula Nenadovića. Čula sam da u Valjevu ima i neki vidikovac. Ima. Ima vidikovac, Markova stolica se zove. Tu je pogled na celo Valjevo. Znači, Valjevo ima dosta znamenitosti. Ima. Pa, jel bi joj pričao malo i o tome?
Pa ima spomenik Desanke Maksimović, on je u centru grada. Spomenik Živojina Mišića i on je u centru grada. Spomenik Stevana Filipoviću i on je gore kod Vidikovca. Dobro. A sem toga što će ona danas da obiđe Valjevo uzduž i popreku, pošto si je to pripremio, šta si ti pripremio da nju osvojiš, da ona ovdje ostane zasigurno? Kakav si ti kao osoba, kao čovjek, kao duša, jesi romantičar, nisi? Kakav si? Mene to zanima. Šta si ti njoj sem, kažem, cijelog Valjeva pripremio s tvoje strane da bi ona 100% ostala ovdje? Pa, ja sam romantičan, duhovit. Umem da iznenadim. Znači, danas imamo sve i romantiku, iznenađenje i šalu i sve. Sve. Dobro. Dobro, ništa. Onda, vidjela sam neki balkon sad kad sam dolazila. Ima balkon? Ja ću te zamoliti da me čekaš na balkonu, da ne viriš. Hoću. Ja idem po mladu, pa se vidimo brzo. Vidimo se. Ja pratila prugu, a pruga me dovela u Valjevo. Jesi ispratila do kraja? Pa jesam. I stigla sam u Valjevo i tamo nas čeka, odnosno tebe čeka drugi kandidat. Zove se Đorđe, jel ti dosta? Dosta. Početak ja, ostalo ću sam. Ajde. Ćao Đorđe, sam Ivana. Đorđe. Kako si? Evo dobro. Šta ima u tvom kraju? Ima spomenik Stevanu Filipović, vidi se tamo u daljini. Ima Kula Ninadovića, lep grad. Čime se baviš? Ja studiram i radim u jednom restoranu u Beogradu. Kako, sad malo sam došla ovdje kod tebe, tvoj kraj, da vidim tvoje zanimljivosti. Sad ti kažem, prethodni takmičar se naoružao da me preotme, tako da ti učini nešto vodom toga. Hoću. Hajde da vidimo ta zanimljiva mjesta koja si pripremio. Može, hajmo. Hajmo. Dobar dan, čao. Ivana Dragović. Bolje vas našli. Zoko. Možete se meni topa onda? Dobro. Kako? Sori, hladan je ti mi volim. To će mi topa ostalo. Da. Čula sam da imaju svirke ovdje uveče. Imaju, svako veče ima muzika uživo. Kafić ima svoj bend. Oni svako veče tu sviraju, pevaju. Narodnu muziku. Narodna muzika. Znaš neku omiljenu pesmu koju bi? Pa, sve volim da slušam, nemam jednu da je omiljena. Izlaziš i gdje ovako? Izađem, ima u Valjevu i Zipa i... Isto po kafanama? Da, to je više kao kup. A tvoje interesovanja, putovanja i tako? Pa, volim da putujem. Gdje? Po Srbiji ili? Pa i inostranstvo. Gdje si bio? Pa, vidi, išao sam, zadnji put išao u Crnu Goru. Na more? More. Ove godine ništa? Ove godine idemo ništa. Zajedno? Idemo zajedno. Djevojke kako voliš? Jesi imao skoro? Nisam imao skoro. Tražiš li šta? Tražim djevojku. Plava. Plava? Mršav. Ba, dobre duše, dobre naravi. Je li ima nešto? Kako ti se ja dopadam kao osoba? Ti mi se dopadaš kao osoba. Možeš da proceniš ovako? Pa, mogu. Ti treba neko vreme? Treba vreme. Treba. Radiš li gdje? Radim u jednom restoranu u Beogradu. Pa, dobro. Već sam počela tako da, Znam te posao, radila sam u inostranstvu i onda... A kako je u školi, gdje ideš, fakultet? Ja sam upisala, ne znam da li sam čuo, jedan pet starter. To je nešto vezano za komunikaciju sa ljudima. Kao fanzovi, kako funkcioniše ljudski mozak, u prevodu.
A, dobro. I kako ti je na fakultetu? Pa nisam još počela, tek od oktobra kreću učionica. Ovo je bilo online, dobila sam diplomu i to je to. Tu je stalo. Posle toga su mi rekli da kreću od oktobra, pošto ide učionica, nema više online zbog korone. Tako da ono, sad radim, studiram, izlazim. Volim da se družim, šta znam. I ja volim druženje, izlasti. Ja sam inače završio da dekorater da vidnije površina, to je u prevodu mola. Da. Se baviš i tim? Ne bavim se sa tim. Samo firma dole, pa ovdje, posla i... Da. Ja razmišljam inače da počnem se bavim sportom. Rukomet, profesionalno. Da, ja bila sam se 20 kad imam Prvi taj trening. Pa dobro, to je lijepo. Ja sam 3,5 godine. Svaki sport je lijep. Ja sam trenirao karate, inače kad sam bio det. I što si prestao? Pa, srednja škola, odlazak. Srednja škola. Opšte poznato. Srednja škola, tako kreće sport, košarka, odbojka. Svašta nešto je tu bilo, fudbal. I kao klinci smo svi igrali, tako... Pa smo se svi razdržali. Ne znam kako je tvoje društvo iz srednje škole. Neki su se poudavali, dobile decu. Kod mene su većinom muškarci bili. Nije bilo devojaka. Da. A dobro, bilo ih izvan. Izvan jeste, ali. Mi smo imali, ja sam šao u Loznicu u školu i sad kod nas je bila oko kemijska, pored tehnička. Mi smo zajedno igrali, imali fizičko. I tu smo, tu su bili djevojčice i dječaci, onda smo tako upoznavali. I onda smo iz istog mjesta ovako onako i bilo je super. Baš bi se vratila u to vrijeme. Ja sam rodom dole iz Zavlake. Zavlake? Zavlaka, opština Kuh. Moji su rodom iz Dvorske. Pa, dobro. Pozdrav za Dvorsku. Inače, dobro, čista Rađevka. Treba kažem. Nisam znala da sam Rađevka, nego mi je Radeda mi je isto neki tamo, živeo tamo u Dvorskoj i onda sam saznala da sam čista Rađevka. Mislila sam da sam polutanka, ali nisam. A dobro, drago mi je kad sam upoznao iz Rađevne nekog. Da. I djeluješ mi tako da si iz tog kraja. Jes. Ne znam, još nekoga sam ja upoznala u Beogradu, ne mogu se sjetiti, ali je rekao da je Draginac. Tako nešto. A zašto si došao u Valjevo? Šta te privuklo ovdje? U Valjevo sam došao... Koliko si došao? U Valjevo sam došao isključivo zbog škole. Pa kad sam završio školu, onda našao posao. Tamo nisi mogao negdje u Loznici ili nis, Beograd, ništa? Nisi. Jer sam ovdje u Valjevo završio srednju školu. Posle škole sam radio u Osečini, u fabrici nameštaja. Tu sam radio jedno 4 godine, pa sam radio u pošti. Glavnoj pošti je bio poštar. Pa iz pošte... Pa ti si dosta poslova promijenio. Ja nisam stigla toliko da promijenim. Jesam promijenio dosta i... Koji ti se najviše dopao? Pa meni je je brza ovo što radim sad je pošta. Samo to? Do. Ta dva su mi naj... Pošteriš po kućama, tako nađeš, tako nešto. Pogledaš osnovno. Nosiš pisma i torbica na... Je li naporno? Pa nije. Biti pošta nije naporno. Sam i sad po ovom suncu da ideš. Išao sam ja i po minus. Po minus? A to bi lakše podnelo. Pa nije baš lakše kad padne snijeg. Klizavo. Da. Klizavo ti na motoru. Da. Pa divneš pešaka. Da, ja pešak. Sanke. Jo, ćemo dođemo da vidimo i kulu gore. Hoćemo sad odmah. Hoćemo.
Evo, došli smo do kule. Pa stigli. A, kula se nalazi na brdo Kličevac. Kulu je podigao Jakov Nenadović. Podignuta je 1813. godine. A prizorski stanak, sam razumela. Da. Jeste, Austro-turskog rata. Ko se hrivo zakune i hrivo osvedoči, taj onu svu štetu za koju je svedočio na platu štanovima da se kaštuje i da mu se nikad više ne veruje. Ima i sablja iz prvog srpskog ustanka, imaju diplome. E, super, ajmo malo napad. Ajmo. Kako ti je bilo ovdje? Super, baš je bilo zanimljivo. Zanimljiv dan. Pročitali smo i onu jednu situaciju. Dobro. Ako budeš, ako budeš ovdje, možeš, dolazili bi kad god budeš tela. Pa lepo se bukla. Sviđa mi se tvoj styling. Hvala. Potrudila sam se za tebe. A, dobro, drago mi je. A, sad ćemo da idemo na Vidikovac. Na Markovu stolicu. Misliš da će me to osvojiti? Pa, mislim da će te to osvojiti. Ajmo. Ajde. Stani, gdje si, Bože? Aj, ne daš mi da živim. A moram prvo da ti ispitam, pa idi gdje hoćeš, može? Slušam, prvi utisak kakav je, gdje idete, šta ste radili, kako ti se sviđa? Pa, još smo bila tamo kod njega kafić. Tu smo malo časkali, pričali o iskustvima. Pričali o iskustvima, o poslu, ne znam, ispitivala sam ga ja dosta, znaš me. Dobro. I došli smo sad ovdje u ovu kulu. Da, vidjela sam, uvijek prošetala sam, ja sam dok ste vi bili unutra. Da, patio mi je za ruku. Stvarno? Da. Odlično i? Prvi korak. Pohvalio mi izgled. Znači, udvarati se. Da, to je dobro, to je dobro. Počeo je, bro. Dobro, ovako kako ti se on sviđa, kako ti se sviđa Valjevo? Super, super. Nisam nikad bila, ali ono, živela bih ovdje. Da? Da. A on? A on mi je malo stisnut, ono, ne znam šta je, da li sam ja previše ozbiljna ili... Šta ti misliš? Ja mislim da, ja da neki zagrljaj, neki dodir, nešto sve to može dopusti. Da. Sve to. Ajde te ne čekam. Ajmo. Nemam pojma gde su mladenci. Nestali su, pobegli od mene. Ne daju mi više ni da ih špioniram. Ali sam ja došla na Vidikovac u Valjevu. Odavde sam videla celo Valjevo i oduševljena sam pogledom. Ako me oči ne varaju, eno ih i mladenci. Golupčići, ko pre do mene, dobi nešto od mene. Ajmo, ajmo, ko će pre, ko će pre, ko će pre. Ma, bravo! Sjajni ste. Opa, smo si to vrede. Ajde, Đorđe, možeš ti s moje leve strane, ti Ivana s desne. Ovako da stanemo. Tako da stanete. Šta radite? Evo, malo smo pročeskali i sad si mi nas angažovala masa. Pa moram malo da vas angažava, malo kondicije, to je dobro za zdravlje. Ti sve znaš. Dobro. Znam da si pobedila, ali... Pravila su tu da bi se kršila. Pravila su tu da bi se kršila. Ja bih da uručim jedan slatki paket našeg sponzora Medele Madoženji. Izvoli. Hvala lepo.
I da vas pitam kako ste proveli dan, šta ste radili, pošto uopšte niste dali da budem sa vama, niste mi dali da vas špijuniram. Ništa mi niste dozvolili, ja šta ću? Ne moraš ti sve da znaš. A zašto? A zato ima nešto i neka privatnost među nas dvoje. To je nešto naše. Pa ko je ovde provodađija? Pa, ne moraš ti sve da znaš. Ti znaš samo ono, poslovno. Što ti ja kažem. Đorđe, a ti? Meni je lepo bilo, zadovoljan. Mogu da se udam. Može da se udaš. Super, prolazi, imaš kafu. Ako hoćeš. Pravo tu. Hoćeš i onda zaprositi sad ako može da se udaje. Pa valjda ćeš ti biti taj mladožen. Izvoli. Evo, klekni ovde pred nju sad i zaprosi. Ajde. Hoću. Ajde. Hoćeš li da se udaš za meni? Hoću. Znači, svadba u najavi. Bravo. Svaka čast, bre, Đorđe, kakav si su neki. Nema, oduševio si me, pala sam s nogu. Znala sam ja da ćeš ti da padneš s nogu kad je Vidikovac u pitanju. Dobro, drugari, znate šta? Ja bežim. Vama ostavljam još minut dva da se pozdravite najviše. Tebe svakako, iako si zaprašena, moram da sačekam, jer svakako moraš da mi kažeš konačnu odluku samo meni. Iako znam da će tvoja odluka vratno biti da ostaneš ovdje, s obzirom da si zaprašena. Đole, meni je bilo zadovoljstvo što sam te upoznala. Hvala ti na svemu. No. Čekam te na klupi, ispozdravljajte se, vodi je kući, već šta ćeš, ali pre toga moraš dati meni samo da je čuvam. Dobro. Vidimo se. Ajde, doviđenja. Dragom, da smo se upoznali. Drago je meni. Vidimo se. Vidimo se. Hvala. Ajde, ćao. Pa, utisci su lepi, lepo mi je bilo, lepo sam se proveo, drago mi je da ste došli, dobra je kao osoba, želim joj sve najbolje. Ako ona odluči za mene, prosidba ostaje. Imam da poručim, svaka koja bi htjela da se javi, moje broj telefona je 060. 6611542 060 6611542. Ja sam se stvarno fenomenalno provela. Bila sam u jednom lepom kafiću. Posjetila sam Vidikovac. Stvarno je lepa priroda, sve mi se dopada. Pa posjetili smo Kulu Nenadović i ono što moram da naglasim da sam zaprošena. Đorđe je jako dobar čovjek. Samo nekako nije za mene. Sa Milošem sam se više uklopila, tako da je moja konačna odluka da ću se ipak vratiti kod Miloša u osipaonicu. Pored Vidikovca u Valjevu, pa čak i prosidbe na tom Vidikovcu, Ivanina konačna odluka je da je presudila ergela sa konjima u osipaonici. Ivanina konačna odluka je da se vrati kod Miloša kao što mu je i obećala, jer se više pronašla sa njim nego sa Đorđem. Zato Ivana se već danas vraća tamo, da sa njim gradi porodicu i svoje ljubavno gnezdo, da bude sa njim i uz njega i da prosto i jednostavno samo budu porodica. Ono što je Miloš od nas i tražio. A vi, neženje, javite se na broj telefona koji je ispisan na ekranu, da pravimo veritbe, svadbe, slavlja, da se družimo, veselimo, igramo i pevamo svi zajedno. Nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji. Ljubim vas.